kao i svaku utakmicu, mi ne idemo sa bijelom zastavom, mi igramo protiv favorita, to je sigurno. A da ćemo se predati nećemo, da ćemo otići da se borimo, da pružimo svoj maksimum, to je naša obaveza. Imaju u rotaciji 5-6 bekova, je to stvarno kvalitetni, tako da moramo da obratimo pažnju na to, ali oni imaju izuzetno i krilne igrače, i golmane, i pivotmene, tako da je stvarno, da se kaže, jedna prava kompletna ekipa. Mislim, ako budemo igrali odmah onako kako mi možemo i znamo, mislim da ćemo im napraviti problem.